Slazi napolje. S mesta. Slazi napolje. Kad si već na brzinu oženjen, onda dođe vreme da upoznaš i porodicu od mlade. Sve ste vi jadne mučenice. Jadne i bedne mučenice. Pogledaj na šta ličite. Svi ćete mi platiti. Svi. Đubrad lažljiva. Ali zašto se toliko ljutiš, Sofija? Ovdje niko ništa nije slagao. Samo smo malo posložili istinu. Kako se usuđaš da me pitaš šta si mi kriv? Smiri se, molim. Ja sam u šoku. Ti si u šoku, a? Ti si u šoku, šonjo jedan. Dole ćutiš ko poslednja pičkica, ode mi sad glumiš neku muškarčinu. Alo, jednu reč nisi rekao da bi me zaštitio. Jebote, za koga sam se ja udala. Moja keva je rekla, Mila je rekla. Jebala te, Mila više! Pa đubre jednu pokvar. Droljetino novinarska. Pa ti si našeg Aleksu obrukao. Namestila mu pornić koji ne postoji, jeli? E, pa sad ću od tebe kočarak da napravim! Ja nisam htjela. Smiri se. Sve će biti dobro. Smiri se, molim. Ubila sam je. Ali sam odmah pozvala policiju anonimno. Da li je Sofijina majka gatara uz to još i prevarant? Jeste. Da li si ti to znao? Nisi. Nisam znao to, ali sam zato... Ne prekidaj me, nisam završila. Da li si znao da je njen brat narkoman i narkodiler u zatvoru? Nisi. Da li si znao da je njen otac umro dok ste se vi venčavali? Nisi. Ništa ti nisi znao i ništa ti ne znaš. Ako budem hteo nešto da te pitam, ja ću to i da uradim. Ništa ti nećeš uraditi. Ti nemaš pitanja. Zove se Miljan Kostić Mikulja. Da li je pouznan? Jeste. Šta si joj rekao? Rekao sam ono sve što ste mi vi rekli da mu kažem. Ako zajebeš, nisam nikad. Šta hoćeš? Da ti nešto kažem. Šta? Doneo sam odluku. Kakvu odluku? Sutra ujutru se selimo iz ove kuće. Šta? To što si čuo. Hoću da te zamolim da mi pomogneš, ali nemoj da planaš. Dobro je tako kad mi kažeš, samo mi se nabije krv u glavu, ono. Dobro. Hoću da te zamolim, hoću da napravim iznenađenje za Nadu. Ti baš ne odustaješ od Nade, a? Ne. Kad volim, ne odustajem. A tu smo ti i ja slični. Zašto si ubio? Nisam nikoga ubio. Uhapšen si na licu mesta. Samo sam ušao i našao na podu. Tu priču priča nekom drugom. Nemam razloga da lažem. Pa majka je u pravu. Kako je sad u pravu? Lepo. Pravo je, trebalo je da ti kažem i za majku i za brata. Pa trebalo, što mi nisi rekao? Bilo me sramota. Dobra, je to kapiram. Malo selimo se? Ne. Ne, ali ne želim to. Kako ne želiš? Aleksa. Pa javi se. Gde si, Aleksa? Ivan je premrao od straha. Šta se dešava? Gde si sad? Nemoj da paničiš. U policiji sam, uhapšen sam. Zbog ubistva Donke Deseli. Ali kunem ti se, ja to nisam uradio. Kunem ti se. Dobro, koga vi zajebavate? Ova baba uopšte nije mrtva. A upravo je došla s vesti u bolnici. Nije joj ništa. Još tvrdi da je baronica. Ne znam koji ste me moj dizali u ova doba za ubistvo koga nema. Šta je to? Pištolj koji smo pronašli u kući. Dobro, nosi nam nizu. Ima tu jedan problem. Kakav sad problem? Ovaj pištolj je plastičan. ponekad pogodi, al često mane i sve je neizvesno osim sudbine. Kao u ljubavi u ratu, za se nema pravila. Imaš jedan život, samo jednu šansu da postaneš nikom jer zvezda svemira. Igra sudbine kao kolo sreće, nekoga hoće, nekoga baš neće. Kao na ruletu sve se okreće, a mi smo taoci svoje sudbine. Samo da ti javim da je sve pod kontrolom. Lepe vesti. Odlepio je. Hteo je sutra da se odselim odavde. Pa? Kako si ga ubedila? Lukavstvom. Kako si ga smirila? Seksom. Dobro, ide prekidam. Moram ja da se smirim. Suviše je bila napeta ova noć. Pa da počnemo. Šta je lilo? Biće lilo, dobro, ne brini. Jebote, koje sranje. A kako si ti? Dobro je. Lila mi je ispričala neke detalje. Ti si verovatno od Ivana čuo da je ona dolazila i šta je tražila od njega, pa si sabrao 2 i 2 i odjurio do Donke, da? Baš tako. Nemoj, momče, da se petljaš tamo da ti nije mesto, molim te. Pa da, to je privilegija tebe jade, tako? Hoću da kažem, nemoj da plaćaš tuđe račune. Pogotovo kad ti je novčanik prazan. Jel si ti zvao onog Krimosa, onog Mikulju, da prizna ono što nije uradio? Pa recimo da ja sam, šta, ne dopadam se. Hoćeš da pošaljem nekom drugog? Hvala ti. Ivan crče od brige za to. Izvolite, gospodine Ožegoviću. Evo, Vukašine, Vukašine. Dobro jutro. Kako kome? Meni jeste. Da li će gospodin Luka da siđe na doručak? Zvao te da odeš gore, pošto ne može da nađe kravatu koju si mu negde zaturila. I budi pažljivija od sad, pošto ću motriti na svaki tvoj korak. Svašta. siđi dole, molim te. Šta je bilo? Nisi našla kravatu. Ja ne znam što ti insistiraš na toj kravati, znači mogu se uzem bilo koje. Zato što ti ona najlepše stoji. Stani, stani, stani. Šta je sad? A? Čaj. Pa ne pijem čaj. Pa nije za tebe, nego za tvoju majku. Za Adu? A, za koju drugu? Pa jeste, za koju drugu. A šta da radim s njim? Pa idi i odnesi ga u njenu sobu. Sinoć ste sve posvađali. Daj čaj, zagrli je, poljubi je. Da je malo dobrovoljiš. I izvini joj se obavezno. Jednu majku imaš, to nemoj da zaboraviš. I obavezno ostani sa njom dok ne popije sve. Da ne misli da si to uradio te kreda radi. Bože, koliko si dobro. Mnogo te volim. Pa jagnje je gladno. Probudio se moj sin. Idem ja da pristavim kaficu. Hajde da zauvek budemo ovako. Zagrljeni. Da. Aleksa, premrla sam od straha noćas. Prošlo je. Hoćeš da mi ispričaš šta se tačno desilo? Ispričat ću ti sve, ali kasnije. Ti znaš da ja želim ništa da sakrijem od tebe. Molim te mi obećaj jednu stvar. Koju? Da nikad više nećeš sebe da dovodiš u opasnost. Ja ne bih izdržala jednu jedinu sekundu da ti se nešto desi. Ni ja ne bih izdržao ni jednu jedinu sekundu bez tebe. Znam, ali kad pomislim šta je sve moglo da se desi. Nemoj da misliš o tome. Pa kako da ne misliš? Pa ovako. Hajde da ćutimo i da zauvek ostanemo ovako. To je jedino što mi treba u životu. Dobro jutro, mama. Zdravo, sine. Mislila sam da sam se probudila. A nego šta, nego si se probudila. I onda ti je tvoj divni sin doneo ovaj čaj da ti bude jutro još lepše. Mada realno, čim si mene vidjela, jutro ti je prelepo. Jel si ti isti onaj od sinoć? Isti. Unikat. Što vam je nešto fali? A ponekad ne znam šta da mislim. Ajde ti lepo uzmi, popi ovaj čaj. Prijeći ti. Prvi put mi donosiš čaj u krevet. I moram ti priznati da mi baš prije. Pa ako ti baš prije, onda ću da ti ga donosim svako jutro. A kako je čudno. Pričamo kao da se sinoć ništa nije desilo. Da, vidiš, što se tiče sinoć, u pravu si. Mislim, i Sofija kaže da si u pravu. I Sofija kaže da sam u pravu? Sama je priznala da je trebalo da mi kaže i za brata i za mamu. Pa, što ti nije rekla? Pa, što mi nije rekla? Mislim, ja je kapiram. Sramota je. Svakog normalnog čoveka je sramota kad mu je brat narkoman i narkodilera, mama gatara i prevarant. Upravo si. Svakog normalnog čoveka jeste sramota. E, pa tako i nju. Mislim, ja je kapiram zbog Ivana. Kako to misliš zbog Ivana? Pa i mene je bilo sramota kad mi je Ivan bio otac. Voljela bih da dođe taj dan kada ćete vas dvojica da izgladite taj tragični nesporazum. Znaš šta? Šta? Tog dana neće biti. Ali ću zato ja svaki dan da ti donosim čaj. Eto, to možemo da dogovorimo. Možemo. A, možemo. Dobro, majko. Odoh ja. Čuvaj se. Ne mrdaj. Ajde, čao. To je bilo jače od mene. Znam, razumem te. Ceo život to kulja u meni. I za to te razumem. Znači, živa je? Živa je, sva sreća, inače... Žao mi je, Aleksa. Ali koji đavo ga je terao da se petlja u moje razmirice? Voli te i brine za tebe. Ma kako to da nisi rekao Adi? To ćeš joj ti reći kad se vidite. Bukašine, mene na tu udicu nećeš ubecati. Ma koja udica? Tako, podvlačiš mi ispod žitnički. Lukav si ti, znam te ja dobro. Ja mislim da vas da ipak treba da pričate. Ne, ne. Ona brine. Nemam ja šta s njom da razgovaram. Ma to ti samo tako pričaš sad. Pa proveri pa se uveri. Dobro. Ali ja ti nisam rekao. A ti mi nisi rod. Ada, Aleksa i Luka su mi rod rođeni, a krili su od mene. Izdajnici. Uf, to su teške reči. Da, teške reči za tešku muku. Znači, ostali smo ti Višnja i ja. Ne, ne. Ni Višnja mi ne treba. Bila mi je kao dete i ona me izdala. Izdajica. Ej, Lila, daj molim te. Molim te, ne ubeđuj me. Ja mislim da je vreme da ti malo odmoriš, da predahneš. Dobro, misli ti šta god hoćeš. Donka je malo prizašla iz bolnice. Molim te, obećaj mi da je nećeš više privaziti. Ili da ja upotrebim svoje metode. Ma upotrebiš šta god hoćeš. Lila. Ne brini, ne brini. Nisam luda. Evo, vodice. Ajde, evo, voša. Donka, da nešto mutiš, to znam, ali šta mutiš? E, to ne znam. Ti kažeš da si sama pala, a? Ne, nego sam ispala iz aviona. Prođi me se, čoveče, puca mi glava. Ili, Donka, a to što u policijskom izveštaju piše da je policija ovde u tvojoj kući uhapsila i privela Aleksu Ožegovića, odveli ga u stanicu, a posle toga ga pustili jer je neki kriminalac, neki Mikulja, priznao da te napao. Znaš nešto oko toga? Pa šta ja tu da radim? Ima svakakvih ludaka. Dobro, mi nisu i čitulju dali u novine, pa to daleko bilo, iako sam živa. Ajde, idi više, molim te, nemoj da me nerviraš. Ovo ću, nego da te pitam, dok sam ovde još. Piše u izveštaju da su ovde kod tebe pronašli plastični damski pištolj. Plastični? A? Stvarno? Čiji je to pištolj, Donka? Otkud znam, bre, čoveče, možda od vlasnika ove kuće. Ovde i onako ima svašta, jao, glavo. Vidi, ako se... Nečega setiš. Ti me slobodno pozovi, slobodno reci. Evo, setila sam se, izađi odmah. Molim te, moram da se odmorim. Glava, boli me glava. Boli me glava. Hoću, Donka. Evo, idem. Idi. Samo zaključaj vrata svojim ključem, nemoj to da zaboraviš. Donka, ako se nečega plašiš, slobodno mi reci. Čega da se plašim? Što ću da zaspim? Idi. Dobro, Donka. Evo, idem. Zaključaj vrata! Hoću, Donka, zaključat ću. Bože moj, ja sam mislila da ništa luđe ne može da se desi od onog sinoć s brzutkom, ali ovo sad što si ti ispričala za Aleksu... To je katastrofa. Hajde, zamice, molim te, naslov u novinama u kom piše Aleksa Ožegović, davitelj baronica. To je pakao. Aj, ne lupaj, molim te. Ja ne znam šta tom čoveku još neće da se desi. Čuti, pomeri se s mesta. Pa ne, mene je tako da uhapse za ubistvo. Pa ja ne samo da bi priznala ubistvo. Ja bi priznala ubistvo Kennedy-a. A ja se tad nisam ni rodila, ali ja se toliko bojim policije da se sva unervozim i... Gde ste žene? Gde ste ratne drugarice, a? Mozgom protiv vračara. To je naša parola. Nego recite mi, gde je Sofica vračarica? Gde je ona sada? I zanima me samo šta je prorekla. Kako ću prvo da je opletem? Da li ću prvo da pričam o onoj modnoj reviji u Tutinu? Čekaj, to sam već pričala, je tako da? Da. Ili ću možda prvo... Jo, čega sam se sad setila? Jo! Jo, čekaj! Jo, setila! Jo, čekaj! Sad sam se sjetila jednog performansa kad je ona... Kad je ona onako nosila na nosu zečiji rep. E, tad je bila najlepša. Od one repine faca se nije ni videla. Čekaj, to stvarno? Stvarno, ne. Bože, što si ti mislila da je manekenka samo ono, kao neka krava koja hoda nogu pred nogu na livadi da se ne strovali, a? Pa ne. Pa, draga moja, manekenka mora u životu mnogo jada da proguta da bi se jednom ovaj djela. Još se to grozno. Ja nikad ne bi mogla bude manekenka. Pa ti ne bi mogla da budeš zato što si ti debeli kepec. Ali dobro, danas se sve tako i tako izokrenulo, vremena se menjaju, danas i babe mogu da budu manekenke. E, tu je tvoja šansa. Ajde, ne treću izvrati. Da li si svesna šta si mi napravila? Osramotila si me pred svima, jer mi slom sam doživjela. E, pa da sam znala. Da si znala? Šta da si znala? Koliko puta sam ti rekla da će se sve otkriti, da mi radiš o glavi. Koliko puta sam ti rekla da prekineš sa tim. Da prekinem, kažeš? Da. A šta da počnem? Pa jel ti znaš da sam ja ovim poslom godinama hranila celu našu porodicu? Jaka mi ta tvoja porodica. Kamo sreće da su obojica crkla još pre 20 godina. Da li si svesna šta će one hijene da mi naprave i na televiziji i u novinama? Baš te briga. Sad si se dobro udao. Pare bolje štite i od novina i od televizije. Ajde, lupete gluposti. Raščerečit će me. Još ako saznaju ostatak priče. Ej, baš te briga. Da, baš me briga. Vidi, ako iščačkaju sve što mogu da iščačkaju, biće mrtvi, kunem ti se. Slušaj, iskoristi to bogatstvo koje imaš. Pa čačkaj ti njih, umjesto da oni čačkaju tebe. Samo nemoj ti, molim te, da mi držiš predavanje. Nego, da li su mediji preneli ono što se desilo sinoć? Ja nisam ništa videla. Hajde! Pa šta me gledate? Hajde! Rastrčite se! Hajde, devojke! Hajde! Još što ste se tu skupile ko kokoške u kokošincu i grokćete interno umjesto eksterno. A gde da se rastrčimo? Pa idite fino od kancelarije do kancelarije. Svima pričajte kako je Sofija vračara, kako je bajalica. Ocrnite je, nagrdite je, dušu joj ocrnite, ajde. Mada ona dušu i tako i nema. Šta me gledate? Pa devojke, Ja ne mogu da budem sigurna u to kako će informaciju mediji da prenesu, ne? Ja sam samo u sebe sigurna. Kad sam ja prenela, onda je preneto. Hajde! Idemo! Hajde! Kad se setim samo onih seljančura, kako su se naslađivale... Ma idi! Idi, baš te briga za njih. Pa one se valjaju po blatu, a ti se kupaš u peni sa zlatnim prahom. Nego ti... da završiš onaj posao koji si krenula. Pa će svi na poklonjenje da ti dolaze i svi će članke da ti ljube. Kad smo već kod toga, jutro sam počela. Bacila sam i taj prah u čaj. Onako kako sam ti rekla? Da. Jel sve popila? Sve, do poslednje kapi. Jutro skažeš? Da. Do sad bi već trebalo dobrano da je luda. Zorka Travarka kaže da od ovog nema ni luđe, ni brže. Ako ne bude delovalo. Ako ne bude delovalo, ti joj stavi onaj lek. Ali molim te, pazi da je ne ubiješ. Pa šta je da je ubijem? Pa ti bi rekla da si ti to uradila, zar ne? Ne bi ti valjda bio problem da robijaš umjesto mene. Ako me toliko voliš. Možda bih onda mogla da ti pružim priliku da mi pokažeš svu tvoju ljubav o kojoj toliko pričaš. Jer ja, Božidarka, ne verujem u reči, nego u delu. I pare. I to velike pare. Kapiraš? Gospođo, došla sam da proverim da vidim kako ste. Prošlo je podne, vi još niste ustali. Jeste dobro? Jesam. Delujete mi čudno. Hoćete da zovnem? Neću. Dobro. Ajde vi odmorite malo, pa ću ja posle doći da vam izmerim temperaturu. Sinoć ste imali stres, pa možda je... zbog toga. Kakav stres? Pa u vezi Sofijine majke. Sofijine majke? Nisi zvao da ti pomogne? Jebote, osjećao sam se ko kreten u čoporu žena koje urlaju, ove neki su se i tukle tamo. Znači, kompletan haos. Život mi postaje noćna mora. Dobro, sredit će se to. Ma kako, šta će se srediti, kako? Pritom, Sofija mi je krila neke stvari. Brate, moraš da je razumeš, zamisli da je tebi Keva luda, jel bi krio to? Naravno da bi. Pa. Dobro je, verovatno bih. Šta verovatno? Sigurno bi. Nego... nešto drugo mene brine. Šta? Adino ponašanje. Šta ponašanje? Kako? Ne liči na nju da javno bruka druge ljude. Da, pa to je mene malo iznenadilo. Si mogla je meni ja kaže, ja bih to rešio ko što sve rešavam, ali ne znam. Da, pa da, to ja mislim. Realno, kako rešavaš sve druge stvari, mogao si i ovo. Pa, mogu si. Ne znam, nešto mi je to sumnjivo. A šta, šta? Nisam siguran. Molim te, povedi ti računa moje tetke. Možda je stigao stres, umor. Mislim, to hoće da ostavi posledice psihičke. psihički. Šta misliš da je malo šta pobrljavila? Pobrljavila. Tako nekako. Mada sumnjam, znaš šta? Tvoja majka je jedna od najsnažnijih žena koje sam upoznao u životu. Tako bistro guma ima da bude i u stoti. Vidjet ćeš, ima da nas nadživi sve zajedno. Ne znam, možda je nešto prolazno. Umore se ljudi. Pa ja stvarno ne znam šta bi ti bez mene. Jebote, sad ćeš celog života da mi nabiješ na nos to što si mi pomogao da kupim odelo. Neću, evo, neću ti ni pomenuti majke mi. Samo neko odelo odradi svoj posao. Nemoguć si. Nemoguć. U nemogućoj emisiji. Jo, kad te sad obučemo, pa kad ti zavežem kravatu na onaj komunistički čvor, onako kako je Lenjin vezivo, znaš? Ma ne znaš, ne, ja, ti si revolucionarno neobrazovan čovek. Znam samo da će me ova tvoja pomoć koštati živac. Kupit ćemo i cipele. Što? Šta fali oni mojim? Ništa, samo sledeći put kad budeš plesao sa Adom, Đonović će da idu 3 koraka iza tebe. Jedva sam skupio pare za odelo. Otkud mi pare za cipele? Ja častim cipele. Pa ne izlaziš ti sa Adom svako večer, čoveče. Sledeći put kad je pozoveš, moraš da imaš tu vrstu sigurnosti da nisi gologuzan kao što jesi, nego si lepo doteran frajer. Ti baš znaš da motivišeš čoveka. Ja samo istinom, brate. Laži ti je onako napadaju sa svih strana. Nego, šta misliš, ja Adu da pozovem onako direktno ili malo da izuvijam? Pa izuvijaj malo, brate, ali nemoj da traje mesecima, nego svedi na neku nedelju. Jebi se, budalo, ja našao koga da pitam. Idiote jedan. Samo kratkovida budala može svog stilistu da naziva idiotom. Sledeći put ću da te umotam onu kesu za đubre pa se valjaš u prirodnom okruženju. Vidim da je pančeta ostavila trag na tvom rečniku. Pa kakve veze sad ona ima? Nema. A koliko vidim, neće ni imati. Joj, kako si ti đubre postao? Zaljubio si se kao pubertetli, a mi ostali da crknemo, šta? Jeli? Šta da kažem Aleksi za ovo delo? Pa kaži da si ga dobio u klubu, da ti je to osnovna uniforma. To si se super setio, znaš. Ne, nego ćeš ti da se setiš, drtino matora. Izvinjavam se ako smetam. Razgovarao sam sa Lidlom, pa sam došao da vam prenesem. S Lidlom? Da. Ima nešto u vezi nje i Donke. Donke? Donka. Ko je Donka? Podsjeti me ko je Donka. Gospođo, jeste li dobro? Što? Uplašili ste me. Kako mislite da vam objasnim ko je Donka? Donka. Donka. Imala sam jedno kučence. Ali se nije zvalo Donka. Nije se zvalo Donka. Gospođo. Jesi ti razbaca ove papire. Dobro. Mnogo ste umorni. Bilo bi dobro da idete, da legnete. Hajde da spavate. Molim vas. Hoćeš ti da me uspavaš? Dobro. Hajde, molim se. Pazite, hoćete. A hoćeš da mi pevaš u spavanku? Za Debeljka mi je potpuno jasno. Misliš da Debeljko sumnja da je Strahinja? Hoće nas testira? Ne, on je glup. Pa hoće da te uvali njem. Namirisao je da od onog tvog lažnog đuvegije sa fakulteta kog si izmislila nema ništa. Hoće da te mudne Strahinje, da dete ima oca. Tri ljepotana za ljepotice. Fuj, krampiju! A što bi ti da donesem kaktus ovdje pa da se redno svi izbodete, jel? On se ne nosi ni na sahranu. Kod nas se karanfili davali kad postaješ pionir. Ti hoćeš da me ubiješ! Hoćeš da me ubiješ! Beži od mene! Gospođo, to sam ja, vaša višnja. Lopov si, beži, zvađi u policiju! Zdravo! Joj, Debeljko, ubit ću te! A kako se u vaše pleme veli ako momak od cure ne pristane, a? Negativan šok. Nas dvoje smo se malo skapirali, znaš, pa da nastavimo konverzaciju, da pričamo. Da vidim, mislim da si ti nešto pobrkao. Ja pobrkao? Pa ako je ona moja devojka, a ja njen dečko, pa ne znam kakve to veze ima. Zajebavaš se? Prdali su sa mnom. Ovo niko ne sme da zna van porodice. Nikom reč da nisi rekao. Si čuva? Znači znamo samo ti i ja i ukućani. I Lila. Sofija ne sme ništa da zna. Kako ćemo od nje to da sakrijemo? Ne vidim, to ću ja sa Lukom sredim. Moramo doktora da zovemo, kaže. Ne. Volimo. Volimo. Strahinja. Una Hristić. Neće ti smetat, samo si ja. Neće ti uvijek tako. Pa to mislim, kapiraš sve sa malo reči. Pa uglavnom. Ne,